Dobar dan, dragi moji, sve vas pozdravljam. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju, ovde vaša Jeca Svaštarica. Danas ću za vas da spremim slani postni rolat sa ajvarom i tunjevinom. Za početak ovde sam izdvojila 5 kašika brašna, ali mi ukupno treba 8, znači dodat ću još 3. Evo, htjela sam da vam pokažem, to su ove pune supene kašike, znači tip 8. Mi ćemo staviti jednu celu kesicu praška za pecivo i jednu kafenu kašičicu belog luka u prahu. Hoću da vas pozovem da se prijavite na moj kanal ukoliko još niste, pritisnite zvono i tada ćete dobiti obaveštenje o svakom mom novom video receptu i mom novom druženju sa vama. Za testo će mi još biti potrebno 4 pune kašike ajvara. Ja sam ovde uzela ljutkast ajvar, da bude malo pikantnije i ukusnije, a vi ako ne volite ljutku aromu, vi možete da koristite i blagi ajvar. Znači 4 pune kašike ajvara i sada ćemo sve to lagano da sjedinimo i da izmešamo. Ovde ćemo postepeno dodavati 250 ml kisele vode. Pravimo fino testo za naš slani rolat. Evo, vidite, smesa za testo, znači treba da izgleda ovako. Ovdje imamo jedan pleh, namazali smo ga sa uljem i stavili pek papir. Sada ćemo smesu izliti u taj pleh i oblikovati lep pravougaonik. Naravno, koliko ste u mogućnosti i vi, ali i ja. Redno sam uključila na 180 stepeni. Ja sam koliko mogla oblikovala kao neki pravougaonik i sada nosim ovo testo da se peče u rernu 30 minuta. Pošto je testo malo tanje, pazit ćemo, znači i vi pazite, da vam ne zagori. Dok nam se kora peče, napravit ćemo fil za naš rolat. Potrebni su sljedeći sastojci. Jedna konzerva tunjevine. Naravno, prethodno smo odcedili ulje. Tunjevinu ćemo izmiješati. Dodat ćemo 200 g postnog majoneza. Vidite? I jednu punu kafenu, odnosno supenu kašiku senfa. Može malo više, ja ću ovako malo više da dodam. Sve ćemo to da izmešamo, da sjedinimo. I sada ćemo u ovu smesu dodati jedno 4-5 naseckanih krastavčića, naravno kiselih. Ovaj rolat je veoma ukusan, jednostavno se pravi, a idealan je sada za ove predstojeće slave što vam dolaze, može da vam posluži kao savršeno predjelo. Iseckaćemo sitno krastavčiće, možete i da ih narendate. A ja ću ih ovaj put iseckati jer želim da se malo više osete u rolatu. Znači njihova kiselina i dok ih jedete onako da osetite lep ukus ovih kiselih krastavaca. Krastavce dodajemo u majonez tunjevinu, rolatu.
ovako. Malo ćemo pobiberiti. I naravno, veoma malo posoliti, budite oprezni, zato što je majonez slan, tunjevina također, iako smo ga cedili, tako da po vašem ukusu, naravno ako volite slanije, vi dodajte. Evo, to je naš fil i on se vrlo brzo sprema. Sačekat ćemo samo da nam se ispeče kora i onda pravimo fantastičan slani rolat, posni naravno. Evo, dragi moji, rolat smo izvadili, ostavit ćemo ga na papiru i sada ćemo, dok je tako topao, ovako lagano, na što sitnije, da ga uvijemo. Vidite? I ostavit ćemo ga na nekih 20 minuta, 15-20 minuta, da se malo prohladi i da dobije ovako neki oblik. Evo, dragi moji, kora za rolat nam se pohladila. Mekana je. Sada ćemo je lepo nafilovati i ponovo uviti u rolat. Svuda smo, znači, ravnomerno rasporedili fil i to treba otprilike da izgleda, evo vidite, ovako. Sve smo i dalje ostavili na ovom pek papiru i sada polako uvijamo naš rolat. Naravno, papir skidamo i evo vidite kako dobijamo jedan lep posni rolat. Evo, rolat treba da izgleda ovako. Uvićemo ga još jednom u papir i ostaviti da se ohladi u frižideru sat vremena. Nije loše napraviti ovo i dan ranije, tako da onda ne morate ništa da žurite, a dobijete posle jedan fantastičan, stvarno slani posni rolat za jedno divno predjelo. Znači, vratit ću ga u ovaj papir, kao što sam rekla. I uviću i ostaviti u frižider, kao što sam rekla, na sat vremena. Evo, dragi moji, posle neki sat vremena koliko je odstojao u frižideru, rolat je gotov, sada ćemo ga lepo servirati. Vidite kako je lijep presjek, naravno ja sam onaj okrajak ocekla i bacila, u stvari odstranila, nisam ga bacila. I sada ću lepo da isečem tanke šnite. Kad god sečete rolat da bi dobili lepe parčiće, nož uvek prebrišite sa vlažnom krpom. Evo vidite kako to treba da izgleda. Stvarno fantastičan jedan rolat. Od srca ga preporučujem, eto, s obzirom da idu slave, idealno rješenje za vašu slavsku trpezu, naravno može ovako da se koristi, da se jede mimo slava, jednostavan je za pripremu, sve preporuke od mene. Toliko za danas, mi se vidimo u nekom sljedećem videu, do tada sve vas ljubi i pozdravlja, vaša Jeca Svaštarica. Ćao!